Danas bežim iz ukletog vrtića koji je pun smešnih čudovišta i milion prepreka koje će me zaustaviti. I dobrodošli u vrtić, ljudi. Vrtić se zove Ban Ban i tu je glavno čudovište čije je vrtić. E sad pogledajte, na svakom zidu su nacrtana čudovišta koje se nalaze u ovom vrtiću, tako da imate ovog zelenog. Mislim da je to Ban Ban ili je crveni Ban Ban, zaboravio sam. Morat ćemo sve da ih upoznamo, ali prvo da vidimo šta ima ovde. Što vi zeleni kaže? Jedite voće i povrće da postanete jaki kao ja. What? To je on rekao, vidite ovde. Čekaj, stani malo. Moram da pronađem način kako da izađem iz ovog vrtića. Na ovom stolu je neka plava kartica. Okej, to sam upravo uzeo, odlično. I mislim da treba da pronađemo vrata. Kuc, kuc, jel mogu ovde da izađem? Ne? A, definitivno se izlazi ovde. Okej, ova vrata se upravo otvaraju. Oh my god, jel ovo dron? Ko još ima dron u vrtiću? Mislim da će mi taj dron pomoći da izađem. A ovdje imamo kontroler, pogledajte. Tako da ja ću sad moći da kontrolišem ovaj dron kako ja želim. Super. O, ne, neću. Zato što mi trebaju baterije. Gde njih da pronađem? Koliko mi se čini, nisam video baterije u ovoj sobi. A u ovoj sobi uopšte nisam ni bio. O, još jedan monstrum. Ovaj zeleni se zove Jumbo Josh. A evo i baterija koju sam usput pronašao. A ovaj naranđasti sa pipcima, pogledajte, on se zove Stinger Flynn. Imam puno ruku i to mi dozvoljava da pomožem ljudima. Ja tebi neću dozvoliti da mi pomožeš, neka hvala. Izgledaš previše strašno. Okej, ovdje je poslednja baterija. Odlično. Sad možemo da uzmemo dron. Zapamtite, ovo se zove Stinger Flynn, Jumbo Josh, a Ban Ban glavni mislim da je ovaj crveni. To ćemo kasnije da saznamo. Okej, gdje je dron nestao? Bio je ovdje. Evo ga dron, pogledajte ga. Svako ovo crveno dugme. Dron treba da udari kako bi izašli. Tako da pogledajte, sad ćemo da kliknete ovde. Treba da kliknemo na dron, pa onda na ovo crveno dugme tu. I sad bi trebalo da se otvore ova vrata ovde. Čekaj, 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 da vidite isto što ja. Dron, napadni ga, edo ga tamo neki glupan. Dron, slušaj me, moraš da ideš od njega. Tako je, napadni ga tamo. Nije ništa uradio. Ova ptica nije bila nacrtana nigde na ovim zidovima. Pogledajte ptice. A, ima ptice, evo je ovde. Znači, prvog monstruma su već videli. Hajde da se upoznamo sa njim. Pobegao je od mene. Okej, upoznat ćemo ga posle. Vi sad svi izuništavajte like, jer ko to ne uradi, napast će ga Ban Ban dok bude spavao večeras. I da, bio sam u pravu, crveni lik je Ban Ban, on je glavni i njegov vrtić. Pogledajte kako je strašan. Koliko sam shvatio, ovo sad treba da kliknem i upalit će se svetla, da. Sad imamo džinovsku prostoriju u našem vrtiću. Oh my god. Ovo ptica koja je bila malo pre ovde, ljudi. Mislim da jeste. Ali čekaj, hoću da upoznam ostalo čudovišta. Ovo je Ban Belina. To mu je devojka, verovatno. Inače, drug mi je rekao da zapamti boje svakog čudovišta, jer će mi trebati u nekom nivou kasnije. Znači, Ban Ban je crveni, a njegova devojka Ban Belina je bela skroz. Imamo kapetana Fiddle koji ovako izgleda. Zašto ima ovako čudan nos? Kapetan Fiddle, pogledajte ga. On je samo rekao uga buga, uga buga. Okej, hajde mi da vidimo šta ima ovde. Da čujemo šta ptica ima da nam kaže. Ćao ptico, ti si ona koja si pokušala da me uplašiš. Zrne, onda se zove opila ptica i kaže mi da skupim 6 jaja koje se kriju ovde i daće mi nagradu koja će mi otključati vrata. Može. I evo, već sam našao jedno jaje. To je to, imamo jedno, a treba 6. Zapamtite, našli smo da sad jedno. Da li ima ovde još neko jaje, možda da još cijeli? Nema, definitivno. Okej, evo ga drugo. Okej, drugo jaje je pronađeno. Treba da pronađemo još 4 jaja ukoliko je moja matematika dobra. Okej, mislim da sam video još jedno ovde da... Jeste, evo ga. Ovo ide brže nego što sam mislio. Dobro, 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 okej. Nisam otišao gore na toboga, tako da ćemo sad da proverimo šta ovde ima. Malo me ova ptica plaši, onda samo stoji ovde u fazonu. Aha, ja tebe ne vidim. Ne znam da li je živa, ali dobro. Evo ga, 5. jaje čini mi se, dobro. I gde je poslednje, to me zanima. Dakle, ostalo mi je samo još jedno jaje koje nisam siguran gdje je. Možda je na krovu, evo sad skačem gore. Nije. Gdje je moj... A, okej, dron je ovdje. Mislim da dron treba da klikne ovaj dugmić. Tako da dron dođe ovdje i klikni. Dron će to da klikne dok ja tražim sljedeće jaje. Okej, evo ga. Ispalo je. To je trebalo da se uradi. Sad mi je jasno. To je znači bilo posljednje jaje. Tako da mi je dron pomogao. Hvala ti puno još jednom. Znači, dron je naš najbolji prijatelj u ovoj igri. Okej, idemo sad da damo ovih 6 jaja što smo pronašli opila ptici. Tako se ono zove, opila ptica. Evo ti jedno. Upalo je u usta, oh my god. Kakav je ovo čudan zvuk, jeste čuli? Mislim da treba da dam svako od ovih jaja. Šta? Ovo je malo čudno. Dobro, izvoli, treće, četvrto, peto. Ja mislim da sam ti sad dao sva jaja. Zašto je tako čudan zvuk kad joj dam jaja, čujete? Nešto se čuje kao vum. To je to. Dali smo im sva jaja. Pozdrav za Petra i Lazara, koji su uspjeli da pronađu rok čokolada u Crnoj Gori. Čokolada je sad dostupna u svim Voli marketima, u cijeloj Crnoj Gori i u dismarketima u Srbiji. A ne zaboravite da je na Rockfarm Shopu trenutno sveteći duks i sveteća trenerka koja sije u mraku. Zato mi šaljite obavez za slike sa duksovima i čokoladama, kako bi vas pozdravio u klipu. I kliknite subscribe da ne propustite pozdrav. Nadam se da će njih bojica videti. Dobro, ptila ptico, ćeš sad da mi daš ono što si obećala. A posljednje jaje je ovdje, tek sam sad shvatio. Zato nije htjela da mi otvori. Izvoli tvoje posljednje jaje.
Okej, okay, jel treba sad nešto? Što je ovo? Nešto izlazi iz grla, ljudi, ovo neki sir. Alo, ne šalim se, pogledajte. Opila ptica mi je dala karticu koja će vjerovatno da otvori ova ovde vrata. A, znam, ova vrata se 100% otvaraju vamo. Preko ovog tudog bića, da, znao sam. Znači sad su dobili karticu žutu za ovo. Tačno sam znao, ljudi, vidite koliko sam ja pametan. I sad će moj dron da dođe i da klikne ovo ovde dugme. Čekaj, moram da uđem zato što je tu staklo. Dron, klikni ovo dugme, please. Sad će on vjerovatno da ovde prođe. O, razbio je staklo, okej. Tako da možda klikne sad ovo dugme. I da nam otvori vrata kod optila ptice. Znao sam, to je to. To je otvorene su ova vrata ovde. I tu imamo čekić. What, čemu to služi? I neki papirić, šta piše ovde? Distraction at one. Šta god to treba da znači, ne znam. I da li se otvore vrata kod ptice? Otvori mi vrata, glupa ptico! Aaaa, ja sam to trebao da uništim. Kako sam glup, tek mi je sad jasno. Dobro, dron, dođi sa mnom, ne mogu sam da idem, ti si moj jedini pomagač ovde. Zašto iku u vrtiću ima ovako čudnu prostoriju? Ja ne znam što to treba da znači, ali treba da kliknemo space da skočimo, dobro. Jel mogu sad da uključim ovde nešto? Sad će dron da mi klikne ovo, verovatno. Aaa, okej, okay, jasno mi je. Sad smo otključili nešto i spušta se stolica odavde. Ovo je onaj nivo koji mi je drugar pričao 100%. Pogledajte, tamo su nacrteni svi monstrumi i treba da im izaberemo boju. Okej, okay, mislim da će me sad ovo prebaciti do tamo. Ovo je kao kad idete na skijanje, pa imate sad onaj zipline. Dobro, okej, okay, vozimo se. Ovo izgleda zanimljivo. Pogledajte na zidu, ima tragovi od opila ptice. Kakav se ovo čudan zvuk čuje. Taj zvuk mi se nije svidao, iskreno. Dobro. Ja ću zamoliti svoj dron da se vrati sa mnom ovde. Tako da, dron, please, dođi sa mnom, please. Okej, okay, evo ga, tu je, čeka me. Dobro, ja kada skočim ovde, mislim da mogu da isključim sada ovo. To jest, da, uključeno je, dobro. I sad treba da izaberem boju od svakog od njih. Jau, ne mogu da verujem. Ban, ban, on je crveni. On ostaje crvene boje. Ban, balina je bela, zar ne? Tako da treba da kliknemo, evo ga, bela. Zeleni ovaj, zaboravim se kako se zeleni zove. Ali je zelene boje 100%. Nije beli, nije plavi. Zeleni, okej. Okay. Opila ptica, svi znamo da je one roze boje. Ako se ja dobro sećam. Ne plava, ne zelena. Ne narandžasta, crvena, ne, žuta, ne, bukvalno je roze, pogledajte vamo, zašto nema roze boja? Zapravo, ovo je roze boja, kako sam glup, a ovo je bela, okej, sad mi je jasno, ovo je plavi, sećite se, on se zove nešto čudno, zezao sam ga zbog njegovog nosa, sećite se njega tako da ćemo ga staviti plavog, i ovaj lik je narandžasti, sećite se, on je sa rukava, oh my god, ljudi, sve sam ih zapamtio, ne mogu da verujem, yes, uspeli smo, otvorilo se ovde nešto, kartica, nice, i sad možemo da pozovemo, molim, naježio sam se šta se to čulo. Ne volim kad se čuju ovako čudni zvukovi. Dobro, mislim da sad treba... A, ptica dolazi ovde! Ne, otkud ti ovde? Please, nemoj da me ubiješ, please, nemoj da me ubiješ. Please, nemoj da me ubiješ, mislim da dron treba da klikne ovo dugme dok ne dođe ptica. Ajde, brzo, drone! Klikni ovo dugme, bre! Brzo, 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 dok me ne ubije! Požuri, gledaj njega! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, što ti radiš, ptico, glupa? Ne, ježio sam se. Oh my god, mislim da treba da pobegnem od nje. A, juri me! Oh my god, ljudi, upravo vam ptica juri, pogledajte iza mene. A, ne, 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 juri me ptica. Moram da pobegnem što pre. Treba da kliknem ovde dugme. Ne, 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 uhvatila me. Okej, okay, srce mi je stalo, ljudi. Ljudi, sad mi je jasno šta treba da uradim. Znači, treba da kliknemo dronom ovo ovde dugme. Pre nego što ptica dođe, nemoj tako da me gledaš. Sad ću pobeći od tebe, glupa, ne ptico, glupa. Kako mrzimo u pticu, ljudi, najviše na svetu. Ajde, klikni dugme dok ptica nije došla brzo. Žuri, dron i klikni dugme. I sam ti rekao da to uradiš brzo dok ptica ne dođe. Klikći. Ne, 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 ne. O, kako me je uhvatila? Kako me je uhvatila opet? Sad piše u, tu. Šta treba znači tu? Ja sam sad razumio kako ovo radi. Treba da krenem da bežim pre nego što ptica dođe. Ne, zavala da padnem. Ajde, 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 brzo, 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 pojavi se ovde. Okej, okay, skok. Yes, mislim da sam uspio. Treba da onemogućim nešto ovde. Oh, uspio sam. Oh my god, pale ptica dole. Yes, to je to. Čekaj, stani malo. Ako kliknem ovo ovde, sada smo došli nazad. Sad je samo ostalo da pobegnemo iz vrtića. Ovde smo bili, sve smo ovo odradili. Ćao, babalina. Ne, banbelina. Uvijek zaboravim kako se zove. Mislim da treba da kliknem ovde nešto da bi nam se otvorilo, jel da? Trebalo bi da nam se otvori sad ovde vrata ova. O da, ovde je poslednji nivo. Čekaj, čekaj, stani malo. Stani, nešto mora da ima na ovom kompjuteru. Nešto sija. A, sad možemo da otključamo ovo dugme. Hajde, sad ga klikni. Hajde, klikni ga, bre. To je to. Evo ga, šta se dešava? Ljudi, mislim da će nešto da se upravo desi, jer se čulo ono kao Twinks? Šta piše na ovom papiriću ovde? E, boarding pass, kartu za let. Puh, cool. Mislim da treba da kliknem ovo ovde. I šta sad? Oh my god, nešto se pomera, ljudi. Pada ceo pod odavde. Mislim da ćemo sad uspeti da pobegnemo.
Mislim da sad upravo bežimo iz vrtića, konačno! Čekaj, stani malo! Šta ima tu ispred, jel mogu da prođem? Kao da je stoji staklo ispred, pa ne mogu. Čujem neki zvuk kao da se pomera nešto, bi trebalo da možda izađe odavde. Čekaj, da se popnem na sto kako bi video. Popeću se ovde. Evo ga, nešto dolazi. Ljudi, mislim da treba da pobegnemo kroz ovu ovde šipku. Ne znam da ste vi spremni ljudi, ali ja krećem. Vrata su mi otvorena, tako da idemo. Skok! I dobro, šta sad? A ne, ja treba da kliknem ovo. Okej, šta sad? Ej, zatvaraju se vrata! Okej, mislim da je ovo mesto. Odakle ćemo sad da pobegnemo, ljudi, jeste spremni? Spuštamo se dole. Vidimo se, glupi vrtić uklepi. To jest, možda i nije. Možda ne izlazimo. Čekaj, šta se dešava? Stani malo. Ovo je jedino svetlo koje imamo. I sada je postalo sve jako tamno oko mene. Šta? Šta? Čekaj, šta se upravo desilo? Ko je to? Ko je to čujem da neko viče? Neko je rekao... Stani malo, gde sam ja uopšte? Zašto sve sije crveno? Ljudi, šta se dešava? Zelena ruka! Ja mislim da voli zeleni most, ljudi! Da, on je! Šta ti radiš uopte? Ne! Uništio nas je. I tu se završava igra. To je kraj prvog dela, a izašao je već drugi deo, vidite ovde. Zato sad svi izuništavajte like za drugi deo Ban Ban vrtića. Kliknite gore na sledeći video i ne zaboravite da ostavite subscribe, da postavite deo Rock Fama i da ne propustite drugi deo Ban Bana.